Mi nemamo Lazarice u studiju, ali imamo jednu slatku djevojčicu, Milicu Lekić. Kako raspoložena pesma i izvoli, za početak emisija odličan. Bravo. Jeste. Najmlađa učesnica danas u nedeljnom popodnevu, Milica Lekić. Hvala. Jesam li to dobro najavila? Jeste. Jesi li se zadihala malo, jel da koreografija, prva ljubav odlazi i dođe, mora to malo da se proši. I mama kaže, čuvaj se, oni su momci opasni, šta kaže mama? Ali kaže to? Pa kaže. Mm-hmm. Ko je ta tajna tvoja drugaričina? Pa ja nemam sad simpatiju još. Dobro. Ne. A za drugaricu ne bi otkrila? Ne. Ne, i ne treba. Hoćemo li da pozdravimo drugaricu? Anđela može. Pavlović, Anđela Pavlović, da. Vi to zajedno inače nastupate, jel' tako? Da, zajedno nastupamo, ali nažalost se razbolela. Pa dobro. Ti si nam dobro, zdravo. Ja jesam. Došla si. Hvala na pitanju. Kako si, odlično izgledaš, mislim, jel' se tako i osjećaš? Da. E, hoćeš li malo da nam se predstaviš? Ovo nije inače tvoj prvi televizijski nastup. Da. Ti imaš iskustvo. Koliko sad imaš godina? Sad imam 12. A sa 6 si već počela, ušla si u te estradne vode. Da. Kakva je estrada? Da li je surova za tako mlade djevojčice? Pa treba puno rada, truda, upornosti da bi opstali u estradi.
Ali ja se više skoncentrišem na školu, ali jako volim pevati, to je strašno. Iz muzičkog sigurno imaš pet. Da. Da. Limeš? Da. E, a sad reci mi, kad si počela da pevaš, u koju muziku si počela da pevaš? Narodnu. Narodnu? Da. Kako to narodnu? Pa otac mi se bavi narodnom, pa sam ja uz njega najviše... Malo uz harmoniku, jel da? Da, uz harmoniku. Mm-hmm. Pa najviše sam i znala za tu muziku. Da, koje pjesme narodne najviše voliš? Pa jel sad... Jel ove novije narodne? Pa tada sam pevala od Goce Lazarević, mi je omiljena bila Mala žena. Mm-hmm. Da, ali baš se sad i ne sjećam dobro te pesme, ali znam da mi je tad bila pesma. Jeste li pjevali možda u duetu vas dvije? Jesmo, jedan Jeste. Put na tatinoj promociji. I kako je to zvučalo, šta kaže Goca? Pa ona rekla... kaže da je lepo, meni se jako dopalo. I... A kako reaguju drugovi u školi, drugarice, kada ti pevaš? Pa nikako, jel što? Pa ne znam. Pa nisu ljubomorni. Ali ih baš nešto ne interesuje to ne što peveš? Ne interesuje ih. Uh-huh. Dobro, a u koju školu ideš, evo da kažemo svima onima koji te sada gledaju? Ja idem u osnovnu školu Svetole Kranković. To je u Aranđelovcu? Da, u Aranđelovcu. Dobro, i reci mi, da li bi voljela kasnije da pređeš u Beograd ili u neko drugo mesto s obzirom da, da ćeš imati više karijera. Mogućnosti uh-huh. za... Pa, želela bi da pređem u Beograd. Uh-huh. Dobro, i šta kaže tata, mama? Pa oni sad, oni su vezani za mene, sad do duše i nema toliko razmišljanja o tome. Još si mala, jel da? Još sam mala za to, tako slavno. Sigurno oni razmišljaju, pusti ti Milica, predomislit će se ona dok ne odrasti. Kad se zaljubi, onda pustit će i pesmu i sve. Biće tamo što gdje momak kaže i tako je. Jel se svira neki instrument, Milice? Ne, nisam. A harmonika? Pa, to je moj tata predlagao, ali stvarno meni se to ne znam, nije za mene nekako. Aha, a mama da li nešto predlaže? Mama, pa mama, ona mnogo nije nešto ni razmišljala za tu muzičku školu i neki instrument, ali ja bi najviše voljela klavir da sviram. Pa dobro, ima još vremena, Milice. Milice, da li možda imaš u planu neke nastupe na dječjim festivalima? Da. Ovo je zaista lijepa pjesma. Pa voljela bi da neki Medela festival ako bi bio. Uh-huh. Tako, da se pojaviš na festivalima, da. Jel da? Je li u duetu ili možeš i sama da otpjevaš nešto? Pa lepše mi je u duetu, ali uh-huh. mogu i sama. Možeš sama, jel da? Pa dobro je. Kako ćeš da proslaviš ti Vaskrs? Ja, pa sa sestrom ću, sa porodicom ću proslavljati uh-huh. i obično kao kucanje sa jajima i eto. Da. Hoće li se zapjevati nešto za stolom? Pa mi nemamo tu naviku, ali verovatno ću ja nešto da dodam. Može da se doda nešto. Može. Dobro. Hvala ti puno na gastovanju. Hvala. Uljepšala si nam nedeljno popodne, zato što smo imali ovako mladu, jednu talentovanu Imaš gošću. Imaš divnu frizuru i divnu haljinu, moram ti kao žensko to reći. Ja, hvala. Da. Ostani sa nama još, pogledat ćemo poslije bloka reklama i jednu lijepu folklornu numeru. Da li možda Može. Igraš folklor? Da, igram folklor. A, kako ti to ide? Pa to mi ide lepo, ja jako volim folklor i pozdravljam uh-huh. ovom prilikom ceo Elektroporcelan. Uh-huh, e, pa fino. Fino. Pozdravljamo i mi naravno, a ostanite vi sa nama jer ćete poslije da vidite numeru vrlo uspješnog kulturno-umjetničkog društva iz Crnjelova kod Bijeljine.